Bebo plače. Hoće da jede. Hoće da jede, Bebola. Ne, Bebola. Nemoj da se ljutiš. Nemoj da se ljutiš, Bebola naš. Oooo. Oooo. Ljubi Bebu da prođe. Polako samo, da ne padneš na Bebu. Ljubi Bebi ruku. Tako. Tako. Druga. Druga je ruka. Ljubila te seka, Bebo. Kako imaš dobru seku, neki imaju ljubomrne seke. Da tebe voli. Brada. Ima Beba bradu. Ima ruke Beba, vidiš? Ima nos, ima oči. Ima usta Beba, ima uši. Ima noge. Ima sve. Ima nešto ljuto. Da si nana. Da plačeš sa Bebom zajedno. Hoće da plačeš zajedno sa Bebom.